veliki pozdrav svima, kao što smo pre nekoliko dana najavili, bili smo u Beogradu u čuvenoj pekari Mijatović, gde smo probali, kako sam najavio, još čuvenije francuske okrugle kroasane u nekoliko ukusa koji su postali pravi hit na internetu, kako na Facebooku, tako na Instagramu, TikToku i tako dalje. Petre, kako si ti došao do... Klinac mi je pokazao, video je na TikToku, oduševio se kako to izgleda, rekao da mora da probamo. Naravno, teško je bilo da me ubedi. Prešli smo danas 240 km da bi ih kupili i nadamo se da se isplati. To ćemo upravo da vidimo. Sudeći po recenzijama i ocenama koje smo videli na internetu, na svim ovim pomenutim mrežama, ja mislim da je ovde ocena gotovo pa već izvesna. Šta ne se najviše kupilo, količina fila u kroasanu, jer kad se već pravi kroasan, nek se napravi kroasan, ovako znamo po preseku, koji ćemo sad konačno da vidimo, da se uverimo po prvi put. Viđali smo isključivo po internetu, ono čuveni stisak kada fil samo iskoči, tako da posle 5-6 sati koliko smo proveli u putu, stigli smo konačno do degustacije, jedva čekamo da vidimo šta se krije, kako je tvoj sin rekao, na čuvenim presecima. Presecima, da. Tako je. U svaki kroasan znači ide 120 grama fila, tako da je baš bogato. Što znači imamo pred nama 6 puta 127, 120 grama samo fila. Inače, pekara Mijatović postoji od 1991. godine, što znači 23 godine. I vidite kako su kroasani fenomenalno upakovani u, da kažem, specijalne kutije, gde svaka krije i izvesnu poruku. Svako ima neka poruka. Po ovom slučaju, da je bolje ne bi valjalo. Što se tiče ukusa, tako je, uzeli smo 6 koji su nama najviše svideli, ima ih dosta. Naravno mora se poruči unapred, jer inače do 1 sat i možete naći, posle 1 ne garantuju, tako smo i 2 dana unapred poručili, imate ceo formular preko neta da se poruči koje želite ukusi i koliko sati da vas čekaju tamo. Mi smo poručili ovih 6 koji su nama činili najzanimljiviji. Prvi je Rafaelo, drugi je Jaffa, treći su pistaći i malina, četvrti je Kinder Bueno, jagoda i vanila. I poslednji je Ferrero Rocher. Tako da, ne znam se šta zvuči bolje od čega, tako da, mi se to treba sad da probamo. Dogovorili smo se, pošto je nemoguće da probamo od svakog po pola, mi ćemo da presečemo prvo na pola, onda će svako svoju polovinu da preseče na pola, što znači četvrtina. Mislim da će biti dve osobe po 6 kroasana, četvrtina znači svako će probati po 1,5 u proseku, odnosno 120 i 60, 180 grama samo fila, a ovo ostalo je kroasan. Tako da, Petre, prvi ukus je moj omiljeni ukus, kokos, koji me poznaju, znaju da sam ja zavistan od kokosa i da svi slatkiši koji su sa kokosom su moji slatkiši. Znači, kroasan ovako izgleda, znači svaki je umočen u čokoladu, ovaj, pošto Rafaelo ima komadiće kokosa i naravno svoj pečat ili žig stave na svaki. Sada ćemo mi njega da secnemo na pola, to je prilike. Možda to nešto dobro. Mislim, samo onako na pola, da. Treba si da, eto. Evo, sad ćemo njega da testerišemo, faktički. Da vidimo šta se tu krije. Ajde, Petre, da, vidiš kako tu ima. Hoćemo da stisnemo. Ajde. Push the button. Da, fila ima baš prilično i u sredini je baš ovdje mekano, sunđarasto. E sad, ja mislim da je nama stvarno dovoljna 1/4. 1/4, nećemo se, jer ćemo, i ovako ćemo se izbrati, znači ovo će biti jedan od najbrljavijih videa, ja mislim, pošto je ovo nemoguće baš, iseći. U želudac ide svakako, tako da je oblik... Ajde, uzmi 1/4. Potpuno, evo uzet ću ovu, da ne bih jeo pečat. A gde je pečat? Gde je pečat? Ja ću uzeti pečat, a ovo ćemo odložiti na drugi tanjir. Jer... Evo ih. Konačno, da probamo. Miriši. Miris na kokos, naravno. Ajde, živjeli? Živjeli. Skino si mi gram fila. Već mi se sviđa. Kako je intenzivan ukus, odličan. Fenomenalno. Ja ću tim zato što je odlično. Puno je fila. Jako je vazdušno testo, baš je mekano. Umočeno u belu čokoladu. Korica je onako malo tvrđa, ali potpuno normalno.
Curi. Ono što je interesantno, nije preslatko. Da. Znači nije da ono guši da ubije, što je dobro, imamo jako puno da probamo. Jer slatkoću fila kompenzuje krasan, odnosno ukus krasana. Ukus broj 2 koji ćemo da probamo je Jaffa. Ajde da vidimo kako on izgleda. Rafael je po preseku bio neka svetlo-žuta boja. Tako da. Sad ćemo da vidimo. Gleda krempita nešto. Tako je. Otpao nam je pečat. A gde je pečat? Pečat je tu. Aha, tako znači. Ovo ćemo ovako da radimo. Mislio da je stručniji od mene, a u stvari je... Mislio sam po principu ubodne testere da radimo. Ali bolje je u svakom slučaju ovako, nego kad nasloniš ceo nož. Sad već može kad smo probili. Jako su mekani vazdušasi, tako da teže seći. Ajde da vidimo. Ja neću stiskati ništa. Fila ima prilično. Nema šta, već smo videli koja je količina fila u pitanju. Petre, evo ti tvoja polovina. Ja ću sad da isečem ti sebi. Šalim se, sad ćemo da to... Ajoj. Aha, evo vidiš. Nećemo to da radimo. Ja ću da isečem ovaj, a taj ćemo da stavimo u čisto. To je to. Mislim, zašto bi sekli dva puta bez potrebe, kad ni prvi put nismo. Ja ću ovo da odložim za kasnije, pošto će ne biti muka ako sad sve pojedamo. Petre, izvoli da vidim da ima više, taj ide meni, šalim se. Daj ti me, ja sam dobio bolji deo koji je više sa čokoladom. Više na filan, da. Evo ga. Ništa ne sme se baci. Kriza. Kako miriši na Jaffu. Odlično, naranđa ukus, miris. Juju. A baš oni žele iz Jaffe, kada smo kao klinici onako razdvajali Jaffu, polako jeli. Kao rendena kora naranđe. Meni pada. Pada vlada. A kako dobar ukus. Dobar, brutalno. Bolje od Rafaela, jer je Rafaela odličan. Kamermanu ide voda na usta. Izvinjavam se što pričam punih usta. Ješao se liko usta, ali ne može se ovo jesti da se ne prodaju ruke. Fenomenalno, ovo mi meni i više sviđa, ono mi je odlično bilo, a ovo je brutalno, tako da tek sad mi zanima šta se ovde nalazi, zato što sledeći će da bude sa pistačima. Treći ukus, malina pistać. Petre, uzmi nož i seci, nema veze. Ciganin sam, ali najljepši. Pre nego što pređemo u presek trećeg ukusa, odnosno malina pistaći, da kažemo da Pekaru Mijatović možete zapratiti na društvenim mrežama, Instagram, TikTok, Facebook, odnosno website pekaramijatović.rs, a na društvenim mrežama samo ukucajte Pekara Mijatović i izaći će vam. Uglavnom, na Instagramu i TikToku je pekara.mijatović i oni se nalaze u delu Beograda koji je poznatiji pod nazivom Vidikovac. Petre, idemo na ajmo na malinu i pistać. Treći imamo još jednu novu interesantnu poruku. You are what you eat, so eat something sweet. Odlično. Ajde da vidimo. Daj kutiju. Što znači, pretpostavljam da je fil zelene boje i sa primesama maline. Ovde je fil već. Fil napada. Nije se štedelo. Drži ga! Wow. Znači ovde je baš fila, ima kao ni u jednom do sada. Ovo je baš, ovu polovinu ćemo... Daj polovinu neku da ostavimo. Ovu ćemo, ovaj manja. Inače, naš kamerman najviše voli ovaj ukus, eto vidite kako voli ženu, znači dao je manju polovinu. Ja najviše volim pistaće, tako da, ženo, šta da ti kažem? Ti si rekao da voliš malinu, a malina ovde ima više, tako da je sve okej. Sve je pod kontrolom, jedva čekam da probam ovo. U stvari, mi ćemo dobijemo po četvrtinu, a kamerman će da dobije polovinu, tako da kako god okrenemo, mi smo napravili logističku grešku. Ja sam dobio više čokolade, a tebi sad veće. Može. Si izvadim nekako. Znači, fila ima, evo, ja sam se već sav umozvao, nisam ni krenuo. Ovo punjenje voćno je savršeno. Au.
Verovatno ćemo biti najveće svinje u svim klipovima. Da, ovo je... do sada. Ja sam odmah rekao ću biti musavi klipovi, šta da radimo. Nema veze. Ovo je takav proizvod. Kako je lepo ovo je. Svaki mi sve lepši. Inače, krosani koštaju 390 dinara, ali vrede svaki djelo, znači... Da. Prepuni su fila, ukusni su... Idemo dalje na... Na Kinder Bueno. Kamerman nam kaže da je Nede pročitala da su svi oduševljeni najviše ovim ukusom. Ne možeš ti. Ja ne znam što može biti bolje od ovih prethodnih, sve bolje i bolje, a sve fenomenalno. Svaki koji sam probao bio sve lepši i lepši. Ja zaista sad da se ponovo uputim tamo, verovatno hoćemo nekad, kad budemo... Najgore je što nama, koji smo odavde, iz Novog Sada, ništa nije u prolazu. Taj deo Beograda nije u prolazu, apsolutno, nikad tamo nisam bio, možda sam samo prošao. Samo zbog ovoga smo išli u taj deo. Tako je, da vidimo. Majko, ma postoje više fila, oni kao da su znali da ćemo da snimamo, pa su stavili... Da. Ajde i ovaj da... To je dobro, pošto nisu znali, znači da je svaki takav, kogod da dođe kupi dobit će isti. Bože, večeras kad legnemo da spavamo. Hvala ćemo da... Petru, slobodno uzmi svoju polovinu. Opet će dobije čokoladno, a? Jaj, kako to... Curi sve, fila... Evo ja opet da omažem s noža. Fila je neverovatno koliko ima. I preukusan je sve jedan. Bukvalno kao Kinder Bueno. Baš su ga potrefili. Baš je dobro. Jako dobro. Mislim da će biti oko onih polovina tuče sa kamermanom. Ja svoje četvrtine pojedem, oni se biju posle. Kao i svaki muž žena. Borba. Ali izdržat ćemo. Šta sve radim zbog njih? Sva 4 do sada, grubo je da kažem da je svaki sledeći sve bolji i bolji, svi su brutalni, pozitivno brutalni, jer stvarno ne može da se uporedi, svaki je priča za sebe i svaki je sjajna priča. Jagoda vanila, ja sam rekao da od ovo očekujem najmanje, ne znam zašto. Ne znam da je prirodna jagoda unutra, ili je neki krem, fil od jagode. Ako je prirodna, onda povlačim reč. Petre, jesi ti sad? Ja sam na redu, ako ima neka reda. Imamo i ovde neku novu poruku. Ne zamerite što su tanjiri takvi kakvi jesu. Piše, pauziraj dijetu, gledaš u najbolji kroasan na svetu. Slažem se, ovo je definitivno najbolji kroasan nikada. Da, ja bolje nisam probao u životu. Ovo je stvarno fantazija. Ništa smo se obrijeli. Sad me baš zanima da li, ima jagoda je prirodna. Znači nije onako puding od jagode, nego je baš jagoda. Jagoda je jagoda. I vanila. Treba da bude. Nema šta, to je... Evo ga. Ovo ostavi za kamermana. Manje fila ima, pa to je ženi. Pa normalno ženi, naravno. Brine o ženinoj kilaži. Ima i ovde fila. Fila brdo. Isto imamo jagodu i vanilu. Znači... Ne da nam neće biti dobro, pošto mi snimamo jako kasno uveče i ovo ošte nije dobro. Sada je trenutno 22 časa i 45 minuta, ali tako? Da, ako smo mi malo umorni... 22 časa, dobro, što je to? To je zato što smo cela na nogama, ja sam barem 16 sati na nogama. Petre, vidiš da je fila iscurila. To sam ja namjerno isto, ja tebi ovaj deo, a ja ću da umačim ovdje. Umačiću. Ovo redi umakati. Aj, zdravo. Ova jagoda je odlična. Povlačim reč. Najprirodnije što može biti da se stavi u neko pecivo. Da nije neka hemija ili kora... Večeras treba ispavati. Ajoj. Ali reći ćemo vredi ovaj. Inače, kad jedem kasno, kao što sad jedem, se cijelu noć preznojavam, probudim se samo okar nekoliko puta u toku noći, ovo to češem mnogo od nogu. I stres i hrana sve se pomeša. Za one koji misle da ja nemam problema u životu, imam problema. Neki vrti psihičke prirode. Bar mi koji ga upoznamo. Ajoj, i ovaj je odličan. Odličan je. I ja sam najmanje nadu ulagao u ovo, ali stvarno... I ostalo nam je Ferrero Rocher.
Ja mislim Ja inače kao počeo da treniram, ništa od toga, brate mili, istreniram i pojedem 3 puta više. Ne znam što da radim. Ovaj će biti tvoj, imaš tu čast. Znači... Da presječem poslednje. Da. Da je bolje ne bi valjalo. Ima jedna pesma. Da je bolje ne bi valjalo, na ja sam odlično. Aleksandra Prijović. Mogu ti reći da me već sad zasitilo i da sreća pa je zadnji, inače ima više ukusa... Sreća pa testovi boji i sreća pa je poslednji Ferrero Rocher, koji je sam po sebi poznat kao dijetetski suplement. Kako se, pazi kako držim nož. Kada ga gađaš. Ljudi, mogli ste bar u neki da stavite malo manje fila, ako Boga znate. Ne, pa oni su po tome postali najprepoznatljivi baš po tom koliko imaju 8 ukusa? 8 je bilo, to je pisalo da možete da se poručiti, ja mislim da oni imaju i više, ali da su oni menjali neki ukus, neki su izbacivali, nove su dodavali. Ja sad ćemo i ovaj da... Da, vidimo Split. Ma ljudi, ovo sve manje kore, kako god, sad sreće pa nemamo više, verovatno bismo kašikom jeli. Znači, sreće pa da ima još jedan, bio meni je pozitivna muka. Aha, ko će sad umačiti? Evo tebi, ovo, ja ću ovo, pa kud puklo da pukla. Čekaj. Nema se da se vadiš kao ja ti fila, znaš. Ja, vidi ovde šta je fila, sunce ti poljubim. Ovo nije normalno. Ovo je, znači... Ja ne znam. Kad već idete u pekaru, kupite jedan, pa ako ga pojedete cijelog, onda kupite drugi. Jer mi ćemo sada faktički pojesti 1,5. Znači, ko pojede 2, svaka mu čast, a obojice možemo da pojedemo. Jo, ljudi, kakav ukus. Ima komadića lešnika, osjeti se baš na tom. Ovaj do sada... toliko sam usao, a toliko me baš briga. Ovo je fantazija. Imam bradu pa se ne vidi. Tu tebi, ajde se snizmaži. Što bi Englezi rekli... Ajde se izmaži, da budemo malo kao djeca, ajde. To neka vide. Ali ovo je prebrutalno. Bilo je ono, ako odemo 240 km i razočaramo se, ne bude ništa, ali uradilo se svaki kilometar, ovo je... Moli se gazda, ili već neko ko bude kretao u pravcu Novog Sada, da nam se javi obavezno, mi ćemo da mu javimo koje količine, broj telefona, nećemo ostaviti, neka nam se samo javi u privatnoj poruci na Instagramu ili gde već na YouTube-u, pa da nam ponese za Novi Sad, da uštedimo malo ako već ide ka vamo, da ne plaćamo gorivo, brate mili. Moj predlog je da šalju Post Express u nečem danas za danas, jer mi se bi prodavati svoje Srbije. Raspašće se, dok stigne. Ne, ja i raspadnuto, realno. Ovi naši poštari s novim logom. Ja sam gotov, bukvalno, znači ja sam samo da se izgolim na krevet. Pojedem da trči, tako da ću ovo da ostavim. Sada ja ću da obližem prste. Evo svi 6 polovina koje su preostale, Petar i ja smo obrstili prvi 6 polovina po pola. I baš da vidim kamermana da li će pojesti sve ovo. Evo, kamera se beči, misli da neće moći. Ja mislim da smo juneli, nećemo kalorijama. Pa jedno 2000, 2,5 minimum. To bi. Do. Bez problema. Inače, dnevna preporučena... 2000 za odraslog čovjeka, oko 80 kila. Mi imamo tamo toliko negdje, tako da 2000, uneli smo ceo dnevni unos za svega pola sata, otprilike, ako je toliko bilo. I to posle 10 uveče. Pre toga smo jeli njihov burek, grčki burek, sa zdenkom i šunkom i sa sirom, koji su sjajni. Sir isto prepuno fila, znači sira ima baš. Pre pekare smo pojeli picu, popili smo usput Boga i oca, tako da, dragi naši, šta će s našim želucima da bude večeras? Naš toalet će večeras biti najposećenija destinacija, generalno, ne znam šta da vam kažem. Musali smo sve, ali vredila je, put je vredila. Pomoći, Rupuru ćemo uzeti ne zbog kvaliteta proizvoda, jer on vanserijski i ocena je čista, desetka, nikad pričamo. Veća ocena, ovo je najbolji proizvod koji smo probali ikada do sada. Svi koliko je Petar danas komunikativan, znači nemoj nešto... Oduševio si se. Što kaže Petrova sestra, Petru se sve sviđa, ali ovo je danas posebno oduševljenje i tako dalje, ja sam malo više kritičar. Ali ovde nema zamerke, zaista, ovo je nešto... I testo, ukus, količina fila, sve, ovo je nešto dizajn ambalaže, sve. Sve je odlično, brinuli su o svakom aspektu i nije čudo zašto je takav
takva pomama, hype i sve ostalo, sve apsolutno opravdano. Nije kao sve ono što smo prethodno reklamirali, a vodi poredko iz inostranstva, Mr. Beast, ovo ono, Prime i tako dalje. Ne, ovo je nešto što zaista zaslužuje ocenu, ne 5, daćemo 10. 10, bukvalno 10. Moramo da 10, da, neko je baš odličio kao što je ovaj. Svaka čast, nastavite tako, ja ne znam što više da vam kažem, da poboljšate, nema onda što da se poboljša, ovo je dovedeno do samog vrhunca kvaliteta, ukusa za sva čula, tako da, to je to. 10 i Gazda da nam se javi, kad bude, mislim Gazda, kogod bude dolazio ka Novom Sadu, da nam ponese. Kad dolazite, samo javite se. Da, eto, to je to. Ćao svima i obavezno ovo da probate.